Na teritoriji koji pokriva vatrogasno-spasilački bataljon u Kraljevu trenutno imamo dva požara. Požar u mestu Troglav gde gori preko 40 hektara suve trave i niskog rastinja i požar u mestu Žarče gde gori preko 150 hektara borove šume. Na gašenju požara učestvuje preko 60 vatrogasaca sa 25 vatrogasnih vozila. Tu su i radnici Srbija šuma kojih ima 40 sa 15 vatrogasnih vozila i 4 pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva Studenica. Moram da napomenem da je u gašenju požara učestvovali helikopterske jedinice sa dve letilice. Od svega ovoga je dobro što smo uspeli da spasimo jedno selo Seoce gde su građani bezbedni i zbrinuti.